Mimice, dobro jutro i vama. Ja sam malo pre razgovarajući sa Srđanom rekao da je jedna kompletna ekipa poljoprivredne stručne službe krenula ponovo na teren. Da li ovako čestujete? Juče ste bili u Dimitrovgradu. Tako je, svakog dana izlazimo na teren. Juče smo u Dimitrovgradu, postoji godišnji plan i program, postoji broj odabranih poljoprivrednih gazdinstava, postoji broj ostalih poljoprivrednih gazdinstava, tako da smo svakog dana na terenu i mi smo regionalna služba, pokrivamo sve 4 opštine, tako da smo juče bili u opštini Dimitrovgrad, danas smo u Pirotu, sutra već imamo planove za opštinu Babušnica i tako je svakog dana. Koriste poljoprivrednici vaše prisustvo da vas malo pitaju, traže savet neki? Jesi viđate sa njima? Tako je, viđamo se. Evo sada nas čekaju u Poljskoj Ržani poljoprivrednici sa kojima smo zakazali razgovor i posetu i čekaju nas u Krupcu sa kojima ćemo obići parcele njihove, videti šta su uradili, šta su primenili od naših saveta i normalno da ih savetujemo za naredni period. Pitaću vas generalno, da li je ovo radna godina? Jeste, generalno gledano. To kažem, mislim na sve. Tako je. Generalno može da se kaže da je rodna godina. Bilo je u toku vegetacije problema. Bilo je incidenata malo i grada. Tako je. Bilo je i kasnih prolećnih mrazeva koji postaju evo, par godina unazad redovna pojava, ali normalno znači, imamo i savete koje pružamo poljoprivrednicima da koliko toliko ublažimo te klimatske promene. Vaša specijalnost je voćarstvo, evo nas u jednom voćnjaku ispred Poljske Ražane. Kad se osvrnete, šta kažete? Moja specijalnost je voćarstvo i vinogradarstvo. Vodim taj sektor u poljoprivrednoj službi. Godina za voćare je bila relativno dobra. Berba jagoda je dobro prošla, znači tu su one izbegle, naročito ranije sorte, kasne prolećne mrazeve, tako da je rod bio dobar, cenom su zadovoljni. Višnja je isto dobro rodila, berba je završena, trešnja je, sporadično je bilo, bilo je zasada. Po cenama smo videli šta je prošlo dobro, da. Tako je, tako da imamo voće koje je završilo berbu, a evo sada našim poljoprivrednicima savjetujemo oni koji se bave proizvodnjom leske da obavezno primenjuju navodnjavanje u ovom periodu jer postoje kod svake biljne vrste kritični periodi i te faze za vodom. Kod leske je to u ovom periodu, znači kada se vrši ta lignifikacija ljuske i razvoj ploda. Vegetativni porast je završen. Oni koji su imali mogućnost za navodnjavanje leske, to su već radili. Sada savjetujemo i da u ovom periodu povećaju tu masu ploda i tako da i leska je znači dobro ponela rod. Kad kažete leska, mislite na koje voće sve? Vi to... Konkretno na lešnik. Samo na lešnik. Dobro, recite mi jabuke, kruške, šljive. Jabuke, kruške, šljive, znači i oni su dobro ponele. Gde se održao rod, gde nije bilo kasnih prolićnih mrazeva, redovne zaštite hemijske rade od pojave bolesti i štetočina, redovno su primenili naše savete što se tiče prolećne prihrane i ishranu voćaka, redovno su održavali zasadu u dobrom stanju, primenjivali pravila dobre poljoprivredne prakse, to jest uzbijali su redovno korove, što mehanički, što hemijski, tako da u globalu nismo u vinogradu, ali ću vas pitati i za vinograd. Sigurno. Isto sve ovo važi i za vinograd. Naši proizvođači gde nije bilo mrazeva održavaju svoje vinograde hemijskim tretmanima, znači redovno ih štite. Kako napreduje grožđe? Dobro je. Grožđe je znači u fazi porasta bobica, ova kiša i ovo sad malo zahleđenje dobro došlo je vinogradima i voćarstvu uopšte da se malo oporavi od tih visokih temperatura jer globalno zagrevanje uzima svoj danak, tako da smo i mi imali ovaj period sa visokim temperaturama, što naravno nije pogodovalo voćarstvu. Da pomenujemo i jagodičasto voće, pomenuli smo jagodu, malina je već pri kraju berbe, kupina već počinje sa berbom, proizvođači su tu zadovoljni, tu savjetujemo, znači, nakon berbe svim, znači, voćarima koji su završili to, da moraju da primenjuju i nakon berbe ozbiljnu agrotehniku, jer se tada formiraju cvetni pupoljci, tada se biljka održava u kondicionom stanju za narednu godinu. Rekao bih da ste nam kazali bolje informacije nego Srđan, pšenica i kukuruz su varirali malo. Pa dobro, kažem, i kod voćarstva imamo sporadičnih zasada, imamo gde je znači kasni prolični mraz odneo voće, ali taj voćnjak ne treba zapostaviti, treba ga održavati sada sa jesenjom obradom, sa jesenjim đubrenjem, sa tretmanima, znači zimskim, lepo da se uvede voćnjak u period mirovanja, da bi ga pripremili da može da donese rod naredne godine.
Hvala vam lepo. Osjećam neku novinarsku obavezu da sledeći put sa vama običem kad razgovarate sa ljudima, tako da će to biti još interesantnije. Nije problem, nikakav problem. Mnogo vam hvala za razgovor. Hvala i vama.